Gospođe moje, ovako ćemo sad. Jebi ga, sad ćemo da sateramo, 2-3 dana ćemo spičimo u jedan ovaj vlog. Izlazimo napokon iz Manitobe i prelazimo u Ontario, odmah sad na početku, i pičimo dalje skroz do Toronta, u okolini Toronta da istovarimo. I evo vam prvi kadrovi. Ova kolona, kompozicija voza, to sam kao krenuo da snimam misleći, jao, baš to je lepo da imamo dokleći, na kraju sam odustao, ugasio koliko je dugačka bila. Krenut ćemo sa tim, pa idemo dalje do večere, a možda i do istora, vidit ćemo. Uživajte. Dobar dan, drugovi i drugarice, gospođe i gospođo. Dobrodošli u još jednu epizodu ovog ćelavog bradatog disidenta. Pridružite mi se ovom lutanju autoputevima na kom ćemo zajedno kopati po našim mislima, iskustvima, većinu vremena ne znajući gde se nalazimo, kuda idemo, šta radimo, koji je smisao svega ovoga. Dok svet kakav poznajemo odlazi u tri p***de materine. Pođimo zajedno u još jednu avanturu i otkrimo šta nas čeka iza horizonta. Ovaj program nije namenjen maloj deci jer psujem kao kočijaš, potrudit ću se da manje psujem, ali ipak stanete decu od ekrana. Isto važi za vas koji ste mnogo osetljivi i odgajani na pečkom dvoru. Jebi ga. Sve ove pesme da mogu da jednostavno stavljam u vide kad prolazim, i to cijele pesme sve, ali ne može, copyright, toliko dobre muzike koja me drži po ceo dan, drži, samo odlutam u mislima. Sad sam tek skonto radnju ovde, levo, treba jaja da kupim. Haha, uzeli smo jajo i uzeo sam krompira. Sutra da stavimo slow cooker meso, musovo. I to bi bilo to, i uzeo sam banana za ove ovsene, kad pravim doručak. Jaja, ide ova bela jaja, jedem ti bela jaja. Pičku materi. To nisu jaja, to ja ne znam šta je. Ni miris, ni ukus jaja. Ajmo dalje. Popravili smo brisač, inače se oće mi otpadne. Sjebo sam ga. Evo Yeti hotel, vidi Yetija. Eto, videli smo Yetija. Možemo dalje. Hurry boy, just waiting after you. I guess the rain's down in Africa. Stali smo negde tu, da ga jebem da smo stali, na 11.
imamo još 5 sati vožnje do North Bay-a i boga mi vozio sam, mislim da nisam stao 7,5 sati, tako nešto. Reko, stani, idiote, jedi nešto, samo pijem kafu i pušim cigare. I sad sam odlučio da probam ove kobaje od mangulice, od čikaborka što sam uzeo, što mi dono čikaborko, naš Elon Musk suvoga mesa iz Montreala. Znači, da mi nema borka, umro bi od gladi. Ovo su od mangulice, probao sam pečenicu, sam pojeo, odlična je, borko, svaka čast. Ovaj, probao sam, šta sam još jeo, čvarke, da, čvarci, neslani. Ali objasnio si mi zašto. Tako da, ali kako čvarci mogu budu neslani ili slanina, aman ljudi, pa to je jeres. Ali lepa je, lepi su i čvarci i slanina, praviš isto kao i ja. Nema greške. I švargla, švargla, vrhunska. Vrhunska švargla. Samo što je jaka, bratite, ne mogu da jedem svaki dan švarluje. Ovaj, imamo još kobasice od musa. Od musovog mesa i od jelena i ne znam šta još. Tako ćemo malo po malo sve probati. Sad ćemo probati ove od mangulice. Da imamo kakve su. Imamo kisela kupusa, ako ga ne prospem. Ajde da vidimo, čekaj, Borko. Šta kaže? Odlično. Odlično, Borko. Prva liga. Ljudi. Hoćemo još Zdenkice uz to. Ja volim Zdenku još i zabavište. Ajde. Mada ovo nije Zdenka, ovo je, mislim, isto je ko Zdenka, ali nemam pojma ko je proizvođač. Kisela kupusa i majonez, ja bez majoneza ništa. Znači, meni je majonez u kafu, bi ga metao. Dobro, ne baš u kafu pritvara. E, ali gde mi lebac? Lebac, ne volim ovaj lebac, ali ajde šta vre, nije drugi bio na pumpi, a ostao sam bez lebaca. Kisela kupusa, jo milina. Jebote, ja nisam iskonto koliko sam gladan u stvari. Ne znam, koliko sati? 5:36, jebote, posle podne. E, ja zadnji put jeo juče uveč u 9. Fuck. Ovo je užina. A opet kad budem stava večeras, popijem jedan vitamin, ladan i skon supu nek samo. Skupicu, supicu i to je to. Ajde, krkam. Uzmem onu kafu za decu sa pumpe, sa šećerom i mlekom i idemo dalje još 5 sati. Bečenja očiju. Da uzmemo onu dečiju kafu, jebi ga. A sam ga uterao pravo. Direkt sam ga nabo. Rekao, ko će sad u rikvers da se mota? Ja, još 5 sati u vožnju materinu. Mrzi me. Ovdje imamo ovaj kapućin. Kafućin. Idemo ovu veliku. Don't have any hesitation.
previše. Fuck. Hi, bud. I gotta do some on my phone. All right, no problem. I know it's not very professional. No, never mind, man. I'm not in a rush anywhere. Just a coffee? Yeah, big cappuccino. Oh, it's okay, man. Don't worry about it. What? Don't worry about it. About what? So, don't worry about the payment there. Are you sure? Yeah. It's why? Too much work. Is it shitty coffee? All right, bud. Thanks a lot, man. Bye. Dobre rukavice. Eto. Čovjek nije teo da nam naplati kafu. Mrzi ga da radi. Mislim da je navaren ko zmaj. Boli ga kurec. Nego je proleteo kroz šljunak, jebote, ste vidjeli ovo? E, kretena je. Jebote, Hitler. Parkirao. Stigao sam ranije ovdje u... Zaboravim uvijek kako se zove ovo mjesto. Ne mogu zapamtim kako se zove mjesto. Da istovaram ovdje, istočno Toronto. Sad ću da vam kažem. Da probam da ga spelujem ili nešto. Ne pojem. Stigao sam u... Mjesto se zove Peterborough, tako nešto. U svakom slučaju, sutra ujutru ovdje istovaram, tu iz ovog drveta je ulica, jedna levo i tamo je firma, ali ulica i stambena. I ovo je najbliža pumpica na kojoj najbliže mjesto gdje mogu da parkiram kamion. Najbliže istovar, ali istovar mi je sutra ujutru 7. I stanem ovdje i ima mjesta za B-train, ajde, nekako sam u čačku ušao iza i rekao, ajde da pitam na pumpi, da pitam na pumpi da li smijem da parkiram, znaš, radi reda, jer vidim, nije za kamione, nema mjesta za kamione i to. I kaže mi indijer što radi, kaže, pitaj gazdu, a gdje je gazda, eno ga napolju, tamo spre, ispred pumpe, baca džubri. Je izašao, Kinez. Ja rekao, dobar dan, gospodine, mogu da... Rekao, ovo je moj kamion iza, on kao, vidim, parkirao si ga, rekao, nisam još rekao, ali planira završen dan, rekao, trebao bi da ostanem da spavam, mislim, sutra mi je isto vrtu, odmah iza ćoška. Rekao, mogu li da ostane da spavam, kaže, može, $15. Ja rekao, šta $15, šta imam za ti $15? Parkiraš, imate Wi-Fi, ne znam šifru. Rekao, jebem te. Jer aj dobro, kog jebe, boli mi uvo, dao sam $15 i ostao sam ovdje i ja rekao, kako ćeš da parkiram, dema, ostani tu, desi, boli mi kurac, rekao jeba. Evo, u svakom slučaju ništa nisam jeo cijel dan, ustao sam tamo u North Bayu, vidjeli ste jutros i samo pio kafu, pušio cigare i sad sam odmrzao, izvadio i secko meso, ali nisam siguran da li je od jelena, jelenskog srnetina ili je mus.
ne mogu da prepoznam, nema etikete, ili je mus, ili je, znam da imam zamrznutog i musa i ovaj srnetine. Tako sam ja to odmrzao i secko, nije mnogo masno, krtina je uglavnom, mislim da je srnetina. Ili možda neki deo musa mesovog, bez masti. Ovaj, tako da šta god da je, stavljam, sprejam klopu, krkam i editujem. To je za sad to, jebiga, tako da. E, ajde da vam pokažem postavku moju kad spremam klopu, jebiga. Ovaj, ovdje držimo ove kesi, u ovom armariću mi uglavnom stoji, držimo ovaj krompir i tako šta je već, lukac i šta ja znam. Ovo mi je moja kutija sa začinima, ona stoji ispod kreveta, mast iz frižidera, evo naseckano meso, ovaj, i ovo mi je uglavnom ono, postavka. Rešo i moje studijsko svetlo, uzao sam da me bolje vidite, da ne čkiljite oči, da ne kvarite oči. I sad zakačim kameru ovde i vi lepo možete da gledate šta se tu radi. Jel me vidite? Pa da počnemo. O, jebem ti, zajebam poklopac. Treba će nam dosta masti, jer je krtina, meso je krto i treba nam dosta masti. A i kasnije ćemo da u toj istoj masti, kad izvadimo meso, će da spremamo ove krompiriće. Podesimo vatricu, ja uvek na sporoj vatrici, slaba, mala vatrica. Laganica i uvek se sve završi i ne volim da mi je u haosu i kući kad sam kujna, ne volim da mi je u haosu, uvek volim da mi je čisto sve i sređeno. I ajde da vam pustim neku muzikicu dok ovo gledate, ne slušate mene šta se serem. Inače, kuvam u kamionu, uglavnom kuvam u kamionu, u Evropi sam kuvao napolju, po lepom vremenu, ovdje imam više mesta pa kuvam, ali uvek ostavim, znači, kompletno otvorene prozore, čak i zimi, doduše topo vazduh izlazi napolje i duva jače vetar zimi, ali uvek ostavim otvorene prozore, ovdje imam čak 4 prozora, tako da svi su otvoreni, promajica, duva i ne ostanu vam mirisi, nemojte nikad kuvati u zatvorenoj kabini, jebiga. Idiotski je to tamo, jebiga. Čak i zimi. Moraš da vidim ili gotovo meso. Prilično, a može još malo. Neka se raspada. Dodat ćemo još malo vode. Bye.
mora duvamo objektiv svaki put. A, vidiš što su lepi. Ne znam da li ste ikada bili u kamionu kad kiša pada, ali ovaj, to je meni najlepše spavanje. Zima je isto kad je napolje, unutra ti toplo. Do jaja, ali kišica kad pada, rominja, krkam, dva vitamina, ljudi spavam kao jagnje. Kao bebica. Uzmemo leba, bez leba ništa. Razmišljao sam da li da sipam u tanjir ili ne. Zabole me uvo, ješću direktno iz ovoga. Svakako ću sve pojesti, tako da... Kakve veze ima? U kamionu sam. Majonez, naravno. Na krompiriće. No one's gonna love you like I do. So glad that I found you. Ne volim ketchup, ne znam zašto ljudi vole ketchup, ja ga ne volim. Volim majonez, ne preterano da ga stavim, ali volim da stavim majonez. Ajde, idemo, kisela kupusa. Jebote, mjesec dana ću jesti ovaj kiseli kupus. Čekaj bre, imam sveža paradajza. Ajde, pojedemo ovaj paradajz. Pa ćemo onda vidjeti. Da pređemo na kupus. Cherry. Cherry tomato. Kako dobro izgleda. Ajde da probamo srnetinu. Od našeg bataborka. Dobro. Možda malo da dosolim, neću, pokvarit ću ukus. Ljudi moji, jedem, popio sam vitamine moje. Ode na spavanje, sutra istovar. Laka vam noć. Ćao.